Autobus trenutno saobraća na redovnoj gradskoj liniji Jevremoc-Letikovac. Kada vremenske prilike dozvole, koristiće se za gradski prevoz. Planirano je njegovo korišćenje i u turističke svrhe za ekskurzije i slično. Imali smo već sugrađana koji su u grupama dolazili sa željom da se provozaju, kaže dispečer Duga Ratko Đurđević i dodaje da su obeležen autobus u prilika da grad pokaže svoje sportske šampione. Grafika na jednoj strani autobusa prikazuje rukometni klub Metaloplastika, ovogodišnjeg osvajača rukometnog kupa Srbije. Dok je slika na drugoj strani posvećena ženskom košarkaškom klubu Duga, na zadnjem delu autobusa su ponovo rukometaši Šabački Vanzemaljci, dvostruki prvaci Evrope. Kako je rekao vlastnik Duge Božidar Kondić, nabavka autobusa se dogodila neplanirano tokom njegovog boravka u Francuskoj, ali su reakcije pokazale da je to bila dobra odluka. Kupovao sam neka vozila u Parizu i tako se dogodilo da uzmem i ovaj autobus. Pustit ćemo ga po gradu kad je lepo vreme po ceni karte od 85 dinara, ali ideja je da se koristi u turističke svrhe za ekskurzije i izlete. Svakako nije uzet zbog profita, već za Šabac ima nešto što smatram da mu je potrebno. Nisam očekivao da će biti ovoliko reakcija i poziva, zaista sam pozitivno iznen iznenađen, ali verujem da je to prvenstveno zbog toga što privlači pažnju atraktivnim izgledom na glasijevi kontići.